Ko voli stegu, voli znanje, a ko mrzi prekor, glup je. Dobar čovek stiče naklonost Gospodnju, a smutljivca Gospod osuđuje. Opakost ne daje čoveku čvrsto uporište, ali pravednikov koren se ne pomera. Kreposna žena kruna je svome mužu, a koja sramoti muža, kao trulež mu je u kostima. Misli pravednika su pravične, a saveti opakih su prevarni. Reči opakih vrebaju na život, a čestite izbavlja njihov govor. Opaki se ruše i nema ih, a kuća pravednika čvrsto stoji. Čoveka cene po njegovoj razboritosti, a ko je izopačenog uma, preziru ga. Bolje je biti niko, a imati slugu, nego se graditi neko, a nemati ni hleba. Pravedniku je stalo i do života njegovog živinčeta, a opaki je okrutan i kad je samilostan. Ko svoju zemlju obrađuje, imaće hrane u izobilju, a ko juri za tlapnjama, nema pameti. Opaki žudi da neko zlo učini, a koren pravednika daje dobar plod. Zao čovek upada u zamku svojih grešnih reči, a pravednik se izbavlja iz nevolje. Čovek uživa u dobrima zbog onoga što govori, kao što i za svoja dela biva nagrađen. Bezumnik misli da mu je put prav, a mudar čovek sluša savete. Bezumnik odmah odaje svoju ljutnju, a razborit čovek prelazi preko uvrede. Istinoljubiv svedok svedoči pošteno, a lažni svedok govori laži. Nepromišljene reči probadaju poput mača, a reči mudrih donose isceljenje. Istinoljubive usne traju doveka, a lažljiv jezik samo tren. Prevara je u srcu onih koji snuju zlo, a radost je u srcu onih koji zagovaraju mir. Pravednika ne snalazi nikakvo zlo, a opaki upadaju u mnoge nevolje. Gospod mrzi lažljive usne, a mili su mu oni koji govore istinu. Razborit čovek čuva svoje znanje za sebe, a bezumnik razglašava svoju glupost. Marljive ruke upravljaju, a lenjost vodi u ropski rad. Briga u srcu tišti čoveka, a lepa reč ga čini radosnim. Pravednik vodi svoga prijatelja, a staza opakih vodi na stranputicu. Lenjivac nikad ne ispeče lovinu, a marljivi stiče dragoceno blago. Pravednost je put u život, a opakost je staza u smrt.